I pozdrav svim ljudima na slovi na kanalu Lazar 7K. Vidjeli ste po naslovu, danas klepamo malog Andreja. Andrej, klepate do sad milion puta, bravo. Treba ljudi izađe video s njim, ali nažalost, meni je taj video, ne znam gdje je. I sad evo snimam opet s njim video. Zato što jebi ga. Puls igra na tastaturi, tako da ako sam malo loši, sorry, ako nemam baš najbolji aim, sorry opet. Odi, odi Ćofi, šta je bilo, a? Oh my god, ovo se tiče, ostro sam si. Ovo je bio hit. Vidjet ćeš na videu, brate moj. Ovako, puša me zona, fuck. Nemoj da me napadaš dok me puša zona, molim te. Igra na tastaturi, malo lošije build dam, fuck. Ma da, brusliću koristi. Ja sam gotov od zone, to ti kažem, brate. Ne, fuck, zabalo mi. Fall damage, mer. Tu. Što ti hardaš nada mnom? Zašto? Sam dobio retardiranju taktika. Zašto traje hardaš nada mnom? Ovdje ću ubacim, ovdje ću ubacim. Okej, ljudi moji, gdje ste, šta se radite, vidite mi loot njegov, ne vidite je li on Andrej ili mal? Zapravo vidite i ne vidite njegov loot, ali vidite njegov zato što je Andrej. Lemao, jesi se hito bar? Nice man. Hodim, puf! Ma, skini mi još više od celog shielda, molim te. E, Lemao, nema kca, samo da ti kažem, ti si me malo prikrcao. A to sam ja i umrao, da ti kažem da od sad, pa nadalje kc ne postoji na ovoj mapi, tako da... Ma da, i tryhardaj, ma tryhardaj na ovome, na Lazaru Senki tryhardaj. Bra... Mislio sam da sam pao, stao sam bukvalno u sekundu. E, nema kca, Fiću, samo da ti objasnim to. Neću da ti kcnam strojno. Umreš i ti, umrem ja. Ma da, nema kad sve, mali. Full damage umro, koji kralj. Ali kako, znaš kako je full damage? Znaš koliko ti je to pad bio? Lelemao, Andrej, Fiću je posla polje. Neću. Imam nula materijala, a neš. Nećeš, to nećeš. Ne znam. Andrej, leba! Andrej, jesi ti dobio ovo, kako zove? Ja nem... Oh my god, koji aim ima me na tastaturi plus. Nisam ga hito ni jednom. Bravo, ko laži gledatelje. Daj imaš dobro aim. Bravo, rezari! Pikaj! Nemam ja li malo on. Osobno. Šta si uradio mali Andrej? Andrej! Ma da, ima sistema. Da su se pomerili još od toga. Zato što su Andrej! Zato što su Andreji. Andrej! Bravo, nisam ključio kontroler, stvarno, ne lažem. Nema kad sam, ali... Nisam te kad sam. Ma ne, Andrej, Lema, molim, Lema! Bukvalno sam ga samo jednom klepao, Lema, jesam ga klepao jednom, bar. A nisi meni klepao, nego sam ja umro od pola. Lema! Previše Fiću pričamo o Galine fore, dobit ćemo strike na ovom videu. Bravo, Gali će na strike, va? Ma da. Al sam ja loš zabil da sam se, brate, igram na tastaturi. Fiću, nemoj molim te da tryhardaš. Ma da, nemoj molim te. Tu. Gde si, mali? Lebao, tryharda, lebao. Lebao! Lebao!
E, bio sam juče kod kiša kad si rekao da, kad si rekao jel ti Lazar namestio tastaturu. Rekao si, molim, nije ti namestio, sram da ga bude. Probao sam da mu namestim, nije htjelo nešto, brate. Ne, kacuo sam te, izvini, piću, nisam namjerno, brate moj. A što te hardaš, jebote, više? Ale matra, ej, Andrej! Ale ma... Juj, ale ma, klepa ga Andrej, bravo. Aj, Andrej, ja te... Fall damage, 150. Andrej! Baba, jel možda za večer u palačinke? U pizzu! Najs. Nice. Ajde, fiću još jedan do pet i završimo ovaj video zapis. Kad pre? Lma! Lma! Pa. Alo? Fiću, hoćeš stvarno napolje posla, brate moj? No. A što, Andrej? Mislim, mi mrzio da izlazim. A što, brate, i ja ću, pa i mene mrzio, ali ću ti izlazi. Sad ću pravim nešto, stani, evo sad može. Andrej! Gle, lima! Uvrite glavu! Ma da! Alo, Andrej, kad se jaš? Je fora. Granate! Pa kad se jaš? Ma da, i sad lejzeri dok si kad se. Nije to fora, fiće, brate, jebi ga. Ove moj vina, ma da, ma to. Što se Andrej jebate? Use code Marconix in the item shop. Ma da, odmah iza mene se, bravo, ma da, Andrej. Ma da. Ma da, Andrej, ma da, ma to, što si me zabavio, što si tako govno je. Dobro. Andrej, ste mi skupa, bravo. Lema! Gdje si ti? What the fuck? Ja, što? Rip od zone sam ja. Bitch. Imao sam bandaže. Gari! GG Sterling. GG, man. Ja sam bacio granatu, ono bi nije bilo fair, ali... Pa dobro, ajde, priznat ćemo da... Si... Ali kad dobiješ granatu, smiješ i ti. Mislim, ja krivim što mi igrice daje granate. Ja, pa ti si gore, brat, ti si iznad mene, gdje si ti? Gdje si spavno? A, tamo. I sam te vidio na prvi pogled, malo si mi sićiš. Oh! Naskos. Ajde, fićio, brate, izviri. Mjau, mjau! Ninja kornjača! Mjau, mjau! Maš! Ti vjupi! Šta je mali? Granata! Nema kaca! Laser. Loš mi je. Loš mi je, brate, pa igram na tastaturi, šta si mislio, bit će dobar. Pa meni je loš aim. Bolje ti nego meni na tastaturi, brate, ako ja priključim... PUF! Trrrr! Andrej, lima! Andrej, jo! Šajn, ti strehar. Lema! Ja sam sad pojio svoj mikrofon. Pojio sam te. Ja sad imam škari, jo. Ja ne imam stajker. Ja imam lema! A da odmah raše.
A što rašaš, brate, odmah? Što tako govno? Ma da, Andrej! Aaaa! Ilica, možda neće mi da živim. 22 headshot. Ma da! Zone virus. Kako što došli do spoje, te miš? Koliko? Šta koliko? Kako što došao je, evo te? Ma sad me zagradi najjače, ma najjače. Bič! Nismo ti ubili, ali malo, ali malo. Dobro, ti si... Obojica smo ubili. Ja! Ali ja sam prvi, ali ja sam prvi. Bao! Andrej! U, koji ja loot imam ja. Ovo već nije fair, imam ja ovakav loota. Vidj, sad ima snajper 100%, brat. Da, ima snajper, gled kako pick-upa. Ja sad nemam snajper. A što bi... Brate, što radiš? Kako si mu za zid? Lmao! Mao! Andrej! Ma da, kacaj me. Kacaj me, ja tebe kacaj, bravo. Gde si, Andrej? Andrej, klepa ti 30 puta. Lerajđe, lmao! Lmao! Ljudi, izli još jedan i klepamo najvećeg Andreja na svetu. Bravo, Andrej, klepate 35 puta. A ti uvijek imaš pump. Opet imam pump. Sad ja imam pump. Imam i ja, sad si gotovo je. Šta je fora, ja uvijek. A ti imaš sad ovo AR, ovo snajper, ja nisam... A da, znao sam gdje imaš snajper. Nemam ja, kod je to reći. Andrej! Andrej, klepo te 5 puta, bravo! Bam! Bam! Ali malo, klepo me Andrej. Bravo, Andrej! A ja znaš što kaže? I ljudi, to bi bilo to da... Ljudi, to bi bilo to od ovog videa, mi se vidimo u sljedećem videu, ako hoćete još klipova s svojim malim Andrejom, lajkujte ovaj klip, mi se u sljedećem videu, rapapapapa i čao.